pokrešio je spodnik, nego je urbio. Ti si mi učitio. Skime na čupno. Bolje. Šadiću, primao čestitke, čestitamo Medonja, bolji bio i pobjedio, Ramiz primao čestitke od svojih prijatelja, dosta ima podrške Ramiz Šadiće, Ramiz Koride, eroj Duman mu čestita, kaže, dobro mi došao, jel tako, Duman je 25.9. Medonja Balkanace, Edina Pračalića i Kinija Milekić sa svojim Brizanom nasuprot Bjelajce Mrkonjić grad. Vidimo se ako Bog da. Kaže Home, 4.9. Korida, 3.9. Štraparijada, Kuprešani, dobro mi došli svi. Rog, ovo će da mi radi.